Ja sam već u nekoliko intervjua najavio i rekao da je za mene ova kriza ono play forward. Odnosno, nas je ova kriza kao film kad gledate na početku, pa vas neko prekine i premota film 20-30 minuta unapred, tako i nas ova kriza ubacila u 2-3 godine unapred. Mi smo tačno sada za vreme krize videli šta će se dešavati u naredne 2-3 godine. Videli smo koliko remote rad od kuće je dobio na značaju, videli smo koliko je poručivanje razno raznih stvari, hrane, artikala drugih vrsta, sve to znači nešto što ćemo s tim živeti. Sada, naravno, posle krize to će se malo vratiti na ono staro kako smo nekad radili, ali mislim da će neke stvari ostati i evo kod nas ovde u Reprezent sistemu dve stvari nam ostaju posle krize. Dakle, krenuli smo, edukaciju smo prebacili čim je kriza krenula na online, virtualnu komunikaciju i mi imamo sad My Master Lab u Makedoniji, naše koleginice su napravile platformu koja potpuno funkcioniše, da vi možete online da platite, da učestvujete u tome. Dakle, potpuno jedan novi model rada naše edukacije. S druge strane, naše regionalni sastanci više nisu ono s vremena na vreme, nego smo ih stavili redovno, koristimo Microsoft Teams i mi funkcionišemo kao da smo svi tu, jedna kancelarija pored druge, iako smo u 4 zemlje regiona. Mi smo agencija i ostaćemo na uslugama. Dakle, nećemo prodavati ništa drugo sem usluga, ali te usluge moraju da budu diversifikovane. Mi smo napravili ozbiljan portfolio različitih usluga u našoj agenciji, odnosno ne našoj agenciji, našem sistemu. I mi smo evo sada izbacili Recovery Communication paket, gde imamo 9 usluga koje naš sistem nudi. Naravno, sve one su vezane za komunikaciju, pre svega oko kontenta, ali pored onih klasičnih koje radimo kao PR agencija, mi imamo i nove, koje su najsavremeniji način pravljenja kontenta, sadržaja sa različitim formama. Dalje, imamo merenje tog kontenta kroz digitalnu platformu, naš Digital Element, gde imamo analitiku na najsavremenijem i najvišem nivou, da možemo jasno da pratimo svaki piece of content koji se pojavi na srpskom internetu. I naravno imamo naš Biz Life kao platformu medijsku, tako da jednostavno mi smo napravili ozbiljnu diversifikaciju naših usluga i to vidimo kao budućnost, jer jedino tako kada imate različite nivoe i različite vrste usluga sa velikim brojem klijenata, ja mislim da onda možete da opstanete i da imate neku kakvu takvu svetlu budućnost. Ključna stvar za budućnost našeg poslovanja je znanje. I mi smo to shvatili na vreme i već nekoliko godina investiramo u različite vrste znanja koje našim ljudima poklanjamo, dajemo, motivišemo ih da i oni sami uče i rade. A ove godine smo prvi put uveli formu zvaničnu KPI ličnog razvoja, tako da svako ko je zaposlen preko 100 ljudi iz Reprezent sistema ima svoje lične ciljeve razvoja za ovu godinu. I mi kao sistem pomažemo da ti ljudi dostignu svoje ciljeve. Naravno, dosta i na njima, da i oni sami uče i da traže i da pitaju, a mi kao firma stojimo iza toga da hoćemo našim ljudima da maksimalno pomognemo u njihovom usavršavanju i u njihovim boljim i kvalitetnim znanjima od onih koje su imali pre izvesnog vremena.